Opština Šid imaće i ove godine svoje predstavnike na najvećem muzičkom takmičenju za mlade od 14 do 21 godine starosti na festivalu Srbija u ritmu Evrope. Tim povodom danas je u sali Skupštine opštine Šid priređen prijem za šidske predstavnike koji su izborili učešće. Sa Nikolom Kitićem pevaće Teodora Stojšić uz scensko izvođenje plesne grupe. Iskustva imaju i spremni su za borbu do pobede. Nemam tremu. A mislim da i devojke nemaju tremu. Dobili smo jedan svetski hit i prezadovoljan sam pesmom. Znamo pesmu, većina nas zna pesmu i nadam se da ćemo uspeti nešto da uradimo. Ovom prilikom predsednik opštine Šid Zoran Semenović ugostio je direktora programa Srbija u ritmu Evrope Prve srpske televizije, koji je takmičarima dao korisne savete i saopštio naziv pesme i državu koju će predstavljati. Deca Šida su prvenstveno dobra deca, dobra omladina, kvalitetni su mladi ljudi i sa njima je lako raditi. Poštuju sve ono što im se kaže, znaju šta je red, rad i disciplina i to je jako, jako pozitivno u početnom stadiju funkcionisanje i rada u Srbiji u ritmu Evrope. Predstavljaju zemlju Francusku sa pesmom Ego, to je jedan od najvećih planetarnih hitova, imaju zaista veliki teret sada. Ukoliko pobede, dovešće prvu srpsku televiziju i Srbiju u ritmu Evrope u svoj grad, proneće pozitivno slavu svoga grada Šida kroz Srbiju i region i svome gradu će doneti taj velelepni televizijski prenos. Opština Šid podržat će nastup svojih talentovanih tinejdžera. Ukoliko pobede, ovaj veliki festival dovode u svoj rodni grad. Prezadovoljan sam što nam je Srbija u ritmu Evrope izašla i ove godine u susret, što će na prvoj televiziji naši omladinci Šida, naše devojčice i dečaci da predstavljaju šidsku opštinu sa svojim talentom, sa muzičkim, plesnim i glasovnim sposobnostima. Želim svu sreću, imaju podršku celog grada i cele naše opštine i potrudit ćemo se da im izađemo maksimalno u susret u svim njihovim potrebama, jer kako su prošle godine nas prezentovali, siguran sam da će ove godine biti isti trud, a rezultat nije toliko ni bitan, važno je da oni jesu zadovoljni i da jesu tu za sve nas. Od 168 opština u Srbiji u finale su ušli predstavnici 24 lokalne jedinice, a među njima i mladi iz Šida. Velike privilegije su pred njima koje će, sigurni smo, opravdati svojim nastupom.